Danas sam izazvao youtubera pod imenom Bloodmaster u 1-1 u Stumble Guysu, gdje svaki put kada neko od nas pobjedi, vrti ovo kolo sreće, koje ima vrijedne nagrade, ali ima i malo, Tako da pogledaj video do kraja, ostavi like, te mi uživaj u ovom videu, krećemo! Ja ništa neću kupovat, zato što ja prvi put u životu ovo igram i ja imam početničku sreću koju ti nemaš. Pao sam 2 puta. Jesi se ti već kvalificirao možda? Da, nisam, ali sad ću. Čekaj, di si ti uopće? Padam! Ja te čekam na cilju, aj dođi, dolazi vamo. Ja sam NPC, ja ne znam igrat ovo. Ko si ti od ovih likova? Ja, Bloodmaster, opet sam pao. Nemoj se smijat, nemoj, oj, ovo boli. 7 od 16 je. Jel ti ajde. Uistinu misliš da ja ne stignem? Evo ga, dobar dan. Dođi. Evo. Dobro, okej. Uspio se kvalificirat, zadovoljan sam. Da, gle, ja sam to radi videa, znaš, malo htio da bude napetije, inače bi ja bio prvi. Vjerujem, mislim, da. Top 8 se kvalificira, ja se nadam ja da će Šuspi se kvalificirati. Ja se kvalificiram. Oh my god, ti si ovom pored mene, Ja se kvalificiram. Oh. Jesi čuo da se i... To! Sam, nisam, živsam, oh my god! Cheater. Na kojoj foru si ti ispred mene, Evo ga, Frede moj, vidi ga što se muči, Ma ko se muči? Ne, nemoj me bacit. Hvala, nađi sam. Okay, kak da te uhatim? Okay, kvalificiraj se. Idemo u finale. Čekaj, zar to sam 3 runde ima? Samo 3 runde. I sad ćemo u ovoj 3. rundi saznat ko od nas spin a wheel za nagradu. Jedva čekam svoju nagradu dobit sad kad te pobjedim. Space Race. Okay, ovo je jedna od onih najtežih mapa. Kud baš sad? Ja prvi put igram. Oh my god, okej, okay. Jer ćemo ovo vidjet. Neće dobro. Ode, Frede moj, To sam ja namjerno, htio sam vidjeti šta se desi kad padneš. Vjerujem da si to htio tak napraviti. Da. Meni je žao reći, ali ja mislim da sam se ja već kvalificirao. Ne. Samo malo, gdje sačekaj. Da sačekam. Okej, okay. Ajde, idemo na ovaj tu dio, dođi. Evo, ja te čekam ovdje. Evo, i onda ćemo sada saznat ko će od nas izabrat najbolju ovu. Okej, okay, može? Da, ja ću izabrat. Molim. Jesi živ? Jesam. Al dolazi i ovaj Stumble Guy. Oh my god, moramo izabrat brzo. Ne smije on vinat. Ja idem kroz sredinu. Ja idem desni. Ja idem kroz sredinu, di je? Desni. Ne! Oh, ne! To! Yes! A Frede moj nije fair, Moja prva pobjeda se pokazala pobjedničkom. I sad ja spinam wheel. Ajmo. Reci mi kad želiš da spinam. 10. 9. Ok, spinam. Spino sam. Please, nemoj da bude nešto skupo, molim te. Da vidimo šta će bit. Kupi normal box. Ti meni kupuješ normal box. Yes. Tu normal box, moj prvi normal box ikad, yes! Vrijeme je za moj prvi skin. Da, ja se nadam da će biti sretan jer sam potrošio svoje pare, tak da spinaj. Ho, okej, okay. Ajmo legendarni. Oh my god, pa da, možeš dobiti legendarni. Što si dobio? Dobio sam... Podcaster Mija. Ne znam. Vrijeme za moju drugu pobjedu. Znači, mrzim te. Joj, ovaj čekić me bacio. Oh my god, želim ovo probat, ovaj trik. Oh my god, uspio sam, šta? Jesi znao da statistički imaš veće šanse ako si negdje u sredini? Znači, moraš doći 8. Da, evo 6, evo 7, evo. Super, taman, idemo. Ali ovaj put ti ne puštam, frende moj. Ovaj put ti meni kupeš apsolutno sve. Kak misliš da mi ne puštaš? Znači, ne stojim na cilju. Nema šanse, idem do kraja. Jel ti se sviđa moj skin? De stani da pogledaš skin? Pa neki čudan skin. Ma ne, de stani. Brate, mil posao. A mi smo glupi, okej, mi smo fakat glupi, Ja sam pao opet, brate mili. Nek mi neko objasni šta se događa ovdje. Čekaj, te možda mogu čopit, iako si ovdje... Sad te makne stilja! Wow! E, doviđenja. Znači, sad ja nisam pobjedio više. Ne, nisi kvalificirao. Ne, ovo ne volim. Okej, Nisti, ja ću skočiti tamo do tebe. Iskreno nisam fan ovog heksagona, ali kako se to već god zove. Zašto nisi fan? Ti moj fan nisi. Ti si heksagon, sorry. Ja sam heksagon. Neš ti meni ovdje biti. Ha! Ništa od toga, pao sam kompletno dole. Još uvijek zapravo postiš neko. Ovdje su svi ovi... Ode lik! Oh my god! To je sve dio mog master plana, da se razumijemo. Okej, slažem se s tobom. Ti ne znaš što sam. Opa! Nemoj! Znači, ja pokušavam grifa, šta mi je?
Ja sam te rekao da ja dobivam stvari, tako da spin I wheel! Da vidimo šta ćeš sad dobiti. Brate, mili, molim te. Nešto dobro, nemoj nešto da bude, dobro. Ne želim samo da bude skupo. Što više para, što više para. Okej, okay, ja sad nisam siguran kako ovo funkcionira, ali uspio si dobiti žmiri 5 sekundi. Aaaa, čekaj. Tako da, čestitam ti. Pa ja u buduće neću više onda pobjeđivati, ja ću namjerno gupiti. Jedan, okay, žmiri, frende moj, dva, pa to ćemo vidjeti. Tri. U, ovi su ljudi mutavi. Četiri. Oh my god, ovi ljudi su mutavi, je. Pet, gledam. Frende moj, dosta sam pored tebe na kraju, onake. Uuu, ja sam bome dobro prošao. Ne, neko Disti me nosi. Evo ga. Naprijed sam, skroz na početku. Nači what? Sam. Ja čekaj, pa sam, ja nisam, brate mili, naprijed, ja prvi! Ja prvi, ne! Ti si prvi! Da! Okej, okay, ovo mi je baš da drago bilo. Da, pošto ne, manje, gospodine. Okej, okay, ima još ovdje, pazi se. Nemam se ja šta pazit, ja ću biti prvi. Ja znam, ja vjerujem u srce karata. Ajde, dođite, pao sam srce dolje moje, ajde, dolaze vamo. Da, srce tvoje je palo. Dabaj. U finale, finale je blok dash. Okej, okay, ja moram žmirit 5 sekundi, tak da... Tako je, moram žmirit 5 sekundi. 2... Koje ti tri, imaš sreće, frende moj, je? 4... 5, evo ga. Ja mislim da već možemo spinat wheel, jel' tako? Da, možemo. Oh my god. Šta sam dobio? Znači ovo je scam, frende moj, dobio sam pobjedni kupe gubitnika. Znači, reci mi da sam baksus bez da mi kažeš da sam baksus, e. Joj, je mi žao što sam izgubio, majko mila. Ako dobiš special, onda je sve super. 3, 4, sad! Da bude vrijedno, barem mojih novaca. Si dobro? Sharp tooth. Dobio sam okay dinosaura. Ok, stavi ga. Znaš kako je lakše ovu igricu what igrat? Šta se dešava? Čekaj, stani! Šta je lakše? A lakše ovu igru igrat kad možeš gledat. Ko bi rekao, a? O, ja hodam na ljudima, ja hodam pa na ljudima! Pa da, vidim. Oj, evo ga, naći sam. E, poštovanje, gospodine. Dođi nema, ovdje, pošto, da grlim, nema, e. Pošto, nema poštovanja, prav, tebi. E, ja... Ide. Pao sam. Opet si pao, kako? Pa namjerno, pokušavam napraviti te sadržaj za video, a ti aha, tako. Aha, da, definitivno. Ajde, lazi vamo, di si? Evo me. Nema, nema, haj, GG, eto. Ima jedan ovdje skip. Samo ti skipaj. Ja sam mislio da mogu, ali nije funkcionijalo. Ne, pa jesi skipo. Nisam toliko dobar pred tebe. Uspio si skipati, ali uspio si, da pa to je to. Pa skipo jesam, ali ne onak kak sam mislio. Ja sam se već kvalificirao, tako da ne znam za tebe šta je tvoj cilj, ali... Ma da! Poštovanje, gospode, jeste mi dobro? Neću ovak igrat. Gle, idemo u finale, okej? Okay? Opet ću ti sigurno kupit box ili nešto, e. E, pa kupit ćeš mi cijelu igricu na Steamu. A, igra je besplatna. Iskreno ne bi se čudio. O, moja omiljena mapa! Okej. Kako da ja sad ovo... Oh my god. Joj, okay, joj. Skoro sam pao. Da, i ja isto, ali nema skoro sam otišao u krivu stranu, ali dobro. Mhm. Joj, što ne volim ovak trčat po ovim planetima. Jesi ti drugi? Ti jesam si dobro drugi za mene. Sam. Da, naravno. Oh my god, ne sviđa mi se ovo, Dobre. Idem prije da moj kroz sredinu. Ne pao sam, pa daj. Jes, to te ja pitam. Idi kroz sredinu. Nije na sredini. Tu. A ti, frende moje, neću reći. Šta se, odi lijevo. Lijevo, okej. Okay. Da, skroz lijevo. Okej, okay, hoću. Okej, okay, dobro, ja tebe gledam onak i vidim da nisam lijevo. Mislio sam da sam nešto napravio. A to što si napravio je da mi kupuješ... Šta? Oh my god, ja sam baksus. Ja moram žmirit 5 sekundi. Znači šta, kad počne odbrojavati ja moram žmiriti, jel' tako? Ne, kad završi odbrojavanje. 3, 2, 1, okay, sad žmiriš 5 sekundi. 1, 2, 3, 4, 5, i jesam se kvalificirao, je, oh my god, tu sam dalje, dobro je. Bio si malo odletio. Da, bio si malo odletio što ćeš vidjet u videu kasnije, eto. Okej. Vjerujem na tebi, aj nemoj mi skakat po glavi, ne, upucam sam rampu. Tako ti treba, Gle, shortcut. Pao sam kroz mapu!
Biće te shortka da ti men kupiš novu stvar neku. Eto, novi box. Ali ti se nećeš kvalificirati. Hoćeš. Ma kako neću? Kako neću? Bilo je blizu, e. Okej. U, moja mapa. Što tu ama? Ovo je moja mapa. Saš vi zašto je moja mapa? Ovo mi se jako sviđa. O, ne, čekaj. Osam se kvalificira. Jao, kak je dobra ova moja mapa, e. Da. Ne, molim te. Pa šta se bojiš? Kad ja to nemam, ja... Eto, dobro. Oh, oh my god, ovo, e. Ovo mi je najgora mapa, e. E, 5 sekundi nisi žmirio! 5 sekundi, 10 sekundi! Da. Ma jedan, 15 sekundi, e. Pola sata žmiriš. Oh my god, ja ne znam. Prošlo je 5 sekundi, dobro, evo me. Nije prošlo 5 sekundi. Sekunda je tek prošla. To bi ja isto rekao da je Liko je žmirio 5 sekundi doslovno pored mene, e. To si ti bio isto, da se razumijemo, prijatelju moj. Zašto ti možeš tak slajdat, a ja nema... izgubio sam. Ja sam isto izgubio. Pa! Samo polako, idemo. E, moraš me čekat, Freddy Boy, e. Čekam. Wow! Evo, spinam, ajde, sad ćemo vidjeti šta ćete kupiti. To, idemo! Ja samo gubim novce u ovoj igri, e. Pa i treba. Kupi dva normal boksa. Wow! Dva komada, spinamo! Ajde. To panda! Rare panda! Super! To je super, to mi se jako sviđa. I... Bro! I... Epic Ninja! Okej! Ja zadovoljan! Hvala ti! Uuu, to je to! Pokupio sam ti tu foru sad sa sklizanjem i... Joj, e, ja nisam to trebao pokupiti. I odbio si se, da, kako da ne, e. Nešta. Oh my god, ja ne mogu proći. Okej, dobro, prošao sam kroz ovo. Al' kak se ti to skližaš? Kakve su to neke cheaterske taktike, mi nije jasno. O, skližam se normalno, čovječe, pa skližam se ti isto, e. Ma ne možeš te sklizat! Ti si tu ko neka balerina, znaš igra, evo mene bacilo dolje. Tak ti treba, e. Ne treba. E, ti si zaboravio 5 sekundi žmirt. To nije više to. Ne, žao mi je, to do kraja života sad. A, trebam nastavi dalje, a onda i ti žmiri, frende moj. Ne. Ništa, gasi igru, brate. Da, evo ga. Kako da te zgrabi? Ne! Ne. Kako se bojiš? Super slide. Šta sam se ubaciš u tu vodu i to je to. E, nisi žmirio 5 sekundi opet, pa ne mogu vjerovat, sam čitaš. Ko pa prestani s tih 5 sekundi, nije isto tamo. Brate mili, ti isto, šta ne žmiriš, e? Moraš žmirit pola sata, nije mi jasno što ne žmiriš, e, žmiri. Oh my god, zašto imaš oči, e? Joj, dobro. Au. To! Noći sam! Opet. Ne! Yes! Pa ne, ovo je za kvalifikaciju, ja mislim da je to finale. Eto ti kad niš mirio. Okej, ovdje sam vino. Ne, nisi. Tak da vjerujem u sebe. Ne! Oh my god. Oh my... Oh! What the heck? Popeo sam se skroz gore. Pa daj, pa to ni... E, ja sam pao sam. Pao si? A ja nek, tako ti treba, e. Tako ti treba. Ne, namjerno sam. Meni ide nagrada, e. Ne ide nagrada, nema nagrada. Kako nema nagrada? Nema nagrada. A mislim što ja isto govorim, frende moj, za sad svaki put i kad sam ja spino si ti dobio, e. Ti moraš imat sreće da pobjediš i moraš imat sreće da dobiješ naš dobro. Šta nije to žalosno? Živjet, moj život. Okej, ništa, ja ću se odmah ovdje tu. Finish, boom, qualified. E sad slijedi, šta ti meni kupuješ? Bam, da vidimo. Ne, nemoj vrtit, zaustavi wheel, neću. Neću zaustavit wheel. Ne. Okej, evo, trejdamo se. Ili ćeš wheel, ili da ti kupim ja 3 legendarija, jer mi te stvarno žao, jako. 3 legendarija. Da vidimo. O, šta ćeš dobit? Nemam pojma, ali piše special 1%. Da vidimo. Please. Okej, prvi. Okej, već ovo imam. Nemam. Okej, dobro. Dobio sam neki epic. Dobio sam astronauta koji mi je duplikat. Dakle, ništa toga. I finalni spin je... Oh! Oh my god! Oh, kako je skrema!